Да. Zara, valjarevo? Kako su to palačinke? Neveno. Otko zna. Gde je? Nisam ni kad se došlo njega nisam ni sad. Šta je bilo? Šta je čuo? Vidiš on to svoje frustracije liči? Nije tako. Jeste tako. Ne interesujem. Ja sam mogla tri dana. Ili imaš činjivi to? Imam ja, pa nemaš. Imam jednu. Doneću ja. Imam, hoćeš činjivi ili dobiti dalje? Daj, onda pejte, maknite mi se da, daj smetati. Sale, daj malo soka. Nema veze. Ja ne vidim ti ovdje. Zašto? Zašto? Zato što je govorio da me ne voli, da neće da, da bude sada. Moje pravo što ću ja raditi. Neće da bude. Pa što da hoće pa, meni? Ja što hoće, tri dana ga maltretiraš, onda četvrti dan dopeljaš čovjeka sa pivom u njegov krevet da se njemu naslađuje. Nisi problem ti, problem je što mu ovaj udara na ego, na muškost, na sve. Pa da ga reši onda svim. Dobro. Ja ću sutra bude sve. Dobro, nemoj više da mu priđaš. Pa ja mu ni ne prilazim. Dobro. Gde mu prilazim? Vi svi, ti prvi, ti sve znaš da kažeš, ti prvo treba da gledaš sebe i svoje postupke da bi mogu nešto da komentariš. I ti iz ovaj mesor i svi vi. Ko je? Ko je? Ko je? Reci ko je, da ti ja kažem. Jesi ja tebi mešam u bilo šta? Ušta ti se mešam? Znaš ti šta si našla? Ušta ti se mešam? Zbaci ćeš čovjeka vani, slučaj svoje postupci. Zbaci me, rekao da ne želi, da neće sa mnom, dobro, da me ne voli. Šta je problem? Upravi se. Slušaj me, ej, ej, Marko, slušaj me. Priđaš li njoj? Ja u životu više neću riječ progovoriti s tobom. Evo u životu. E, zbog takvih prijatelja mi nismo tako zajedno. Zato što on je slušao Zolu, sad evo, sluša takvi tebe. Sura, takvi momci tako je, da. Izvini, molim te, našao ko da kaže ko trpi batine ovde. Kako? Našao ko da kaže osoba koja trpi batine ovde. Ja trpim ovde batine, ali ne koja trpim. Koja se dojuče klela na večeru ljubav i ostale stvari. Dobro, ja trpim. Ajde, batine, ali ja Maja, meni ne ide u ja druge tvoje krevete. Ja tvoje, jesam ja nekad... On trpi batine, još trpi druge krevete. Jesam ja nekad ucenjivala neku tvoju devojku koja je nemoj ovo, nemoj ovo. Evo ja ucenjujem njega. Pa što onda ucenjuješ? Šta pa bitnija si mu ti nego ja? Eto ja tako dobar sam s njim. Pa naravno. Što ti nisi onda? Ja mu ne želim zatvor 50.000 i takve stvari. Ti mu to želiš. Pa ja mu ne želim ništa. Vidio sam. Jer rekao da ga se okanem. Okej, da ja završio priču s tobom. Nemoj da mi se mešaš. Ja sam završio priču s tobom. Nemoj da mi se mešaš. Gledaj tvoje govna čisti. A ko si ti da se ja ne bi tebi mješao? Gledaj tvoje govna čisti. Pa ja tvoje čistim po krevetu i razvojam. Nemoj da čistiš. Ja tvoje govna čistim da nisam došao tamo da mu uloviš prijatelja s kojim je dobar od prvog dana ja da ga dovedeš u kraj. Ne znaš. Otkud ja znam? Ne znaš da su nastupali na zadnjegoviziji. A šta ti pričaš kad si ti smuvao Janjišu devojku? O čemu ti druže, pričaš? To su druge neke ma stvari. Ma kako su druge stvari? To su neke druge stvari. Poslije nekih stvari. Vrš. Poslije nekih stvari. Prijateljstvo tri mjeseca ovdje s Janjišem dve godine bio prijatelj. Smuvao mu devojku i jebe je ovdje. Ja i ti pričaš nešto. Ajde čisti svoja govna tamo, majmunčino jedna. Mrš. Razumiješ? Mrš. Ti meni mrš. Ti pričaš o prijateljstvu, ja vas skinuo devojku posle godina. Mrš, ma koji si ti kurac, bre? Koji kurac? Koji si kurac ti? Pa taj kurac koji stjela da te jebe. Koji si kurac ti? Pa jebi ga, za to služiš, prosto. Pa, a za šta ti služiš? Isto. Za nuklearnu fiziku? Isto. Ti služiš da momka maltretiraš i dopadneš Kurtona u krave da ne izbaciš iz kuće. Isto kao i tebe što maltretiraju. Šta je sa problem? Dobro, ali meni se ne jebu na oči. Ma nemoj, a gde ti se jebu? Pa doći će i taj dan. Ja ne bi napravio ovo što je napravio. Pa evo Dalila u kojoj si zaljubljen, ti se jebe na oči sad sa mužem. Kada? Kad ja kažem?
Šta kad ti? Ne, nego kad ona kaže, kad ona kaže. Pa kako, ko je kome rekao? Pa ko ona tebi? Ona tebi indirektno, ona tebi indirektno. Ona meni štraftu dala. Tako je, da. E, curo moja. Tako je. Ti nemaš pojma šta pre... Ti se javna pogubila. Sa njom si u vezi, jebeš nju, a gledaš Dalilu. Sa njim si bio prijatelj, a jebo si mu... A jebo si mu Maju. Da, zašto? Zato što bi ja ko Marko. Znaš šta bi ja napravio na Marko mjesto? Tebe i Dina bi raspametio. Ne bi ga tuko i tebi ti bacio stvari. Nego bi tebi izjebo sve što ti je najvrijednije u životu i Dinu. Sve što volite. Da, je mači. E to bi vam jebo. Tako, tamo ti u Crkvenicu, a on tamo u Švajcarsku. Sve što volite. Sve što volite, ja bi vam jebo. Brani prijatelja, a sutra da nije s tobom, bi spavao sam. Ja bi da imao. Tako isto i da li je brani, a bio sam u izolaciji. O, priča nekom, ne bo da se. Šta bi pičketina? Osudi prijatelja, osudi ga. Osudi ti nekoga. On je čeka nepo na spavanju. On priča o prijateljstvu između Dine i Marko, on javi što smugo devojku. O, priča nešto. Ovdje se umešao u rasuranje braka od pet veze da bi šutno devojku posle mesec dana. Ti si zadnja osoba u kući koja treba da komentariše bilo šta. Ološu jedan, ološu jedan. Jes, jer si ološ. Ja ološ, da. Pa tri dana ga zlostavljaš, maltretiraš, loviš za kurac i onda drugog... I tebe isto, maltretiraš. Da, ali mi ne skače u druge krevete. I bivša i sadašnja. Može da se desi. Kao što je Janjušu prošli, ništa liču, samo napominjem. Kako je Janjušu i čovjek, ja sam raskinula s njim. Ja sam raskinula s njim. Kako plačaš, zavijaš za njim. Nema veze, možda je moj to mehanizam. Znači ti nemaš ni sad žal. Ne, imam žal. A nemoj da me napadaš i da vi njegu cenjate. Šta da te ne napadaš? Pa ti si krivo zbog takvih stvari se ubija ljude. Kuši kurac. Kuši kurac. Ja ti lepo kažem, samo nemoj da se kaži. Meni taj čovjek nije bio prijatelj. Trkađira. Ma meni je taj čovjek bio niko i ništa. Sve vaši prijatelji ovdje ucenjuju. A koji ti problem? Ovaj sluša Zolu tri dana. Alo, alo, alo. Ej, degeneriku, ja nisam rekao da je Dino kriv. Nije Dino kriv. Koga branj za kriv? Nije Dino kriv, kriva je ona. Ne, ne, ona. Ona ide se. Ona ti se kriva. Ništa, ništa, ništa. To što ma, ništa. Neki ostavi, neki ostavi, neki ostavi kralju, ostavi te fino, ostavi te fino. Mi sva što govorim, što se otišla mu prijatelj, mogla si otići s nekim drugim, s grujom molio bi ga kura. Ne, opet ću. Hoćeš zato što si to što jesi. Nemoj da me tebe da ti obećam da budeš na tapetu. Zato što si to što jesi. Tako je. Isto kao i sve tvoje. Tako je. Isto kao i sve tvoje. Ajde, prijateljstvo u zabludu. Ja sam samo jednu imao ko ti. Ja sam samo jednu imao ko ti. Kapetan potonulog broda nemoj da pričaš. Koja je došla na televiziju da reče da se jebala za pare. Kapetan potonulog broda nemoj da pričaš. Tako je. Kapetan protonulog broda, nemoj da me komentariš. Ti si s kapetanom tijela da se jebeš. Tako je. Ti si tijela da se jebeš. A ja nisam tijel da te jebem. To je bilo izinata. Kome tad izinata? To je bilo izinata. Kome? Kome? Šta te briga kome? Kome nisi imala momka tad? Ganjala si me od prvog dana. Šta te briga kome? A ganjala si me od prvog dana. Pa šta ti? Pa ti samo za to i služiš. Pa ne, dobro. A za šta ti služiš? Šta si ti meni obrazio? Šta je problem? Šta ti imaš sa mnom? Ti si ta, ti si ta, djevojko, koja može napraviti svom momku za kojeg plače, voli i zaljubljena zatvor. Zatvor. I kao ni, umjesto da spustiš glavu... I tebi mogu i batine i zato i sve što god poželim ja. Meni može, ne možeš ni kuras popušiti, jel da sam ti joj popušao? Ne, pušila su ti moja drugarica na portu, koliko se sećam, u petak uvečer, u nedelju pred ulazak. Jebi ga, jebi ga. Pušila je. Pa bila sa mnom na portu, ne znam kom je pušao kuras. Da, da. U petak uveč u pola šest. Rekla bi ti. Zato sam znala da imam šansu. Sa 5-6 prijatelja si bio u crnoj trenerki, dole ima natpis sa belim. Na portu. Ja bio u crnoj trenerci na portu s belim natpisom. A koji su tamo radili, videli su te. Ne znam koja je to trenerka s belim natpisom. I dola onaj znak što ima. Koji dola? Ona jadi da je s trenerci s onim znakom. Da. Ja sigurno u tome idem po splavovima. Jesi, u tome si bio. Ja ne sigurno. Znamo dakle, ja u tome nešto dole crno bi. Da, da, da. Ja te, jer kad sam ušla sam ti rekla da si Viki, bio na portu, mani samo mene ti svoj priča, rekla spusti glavu i reci, stvari. Žao mi je što radim ovakve stvari. Žao mi je, jeste, ali nemoj ti da ga ucenjuješ. Nemoj sam. Da se mešaš. Da, zato što vidim kako se ponašaš, neki zabere, ja ili ti.
Evo moje pravo. Moje pravo. Kurac za tebe? Dobro, to ćemo vidjeti. Sutra će da nađe normalnu deviku, pa ćeš i tu deviku da mu pojebeš kao Janju. Ja sam vam ja jedan put rekao. Ja vaša drugarstva. Ja sam vam ja jedan put rekao riječ u vezi. Ja vaša drugarstva. Ajde, ćuti, šlag. Dobio si šlag, pa pički sad ćuti. Ej, alo, alo. Jesi ti meni rekao da razgovaram? Sa pičketinama ne razgovaram. A ja s prostitutkama. Sa pičketinama ne razgovaram. A ja s prostitutkama od 50 eura. Prostitutka nego pičketina. Ja s prostitutkama. Prosto, ajde. Tako. Ajde, da Lilini otpaci, da sedu u šarage. Ne, ovdje samo postoje moji otpaci, da ja ničiji nisam. Da Lilini otpaci u šarage. Moji otpaci. Koji ti što si moj otpadak? Koji ti što si moj otpadak? Što si mi dolazila u krevet noga, a ja takvima Maja noga. Ti Maja Maniković, nisam niti bilo koja druga, ti jasno? Ja takvima, ko ti noga. Sa mnom nemoj da razgovaraš noga, tako. Boli noga, me kurac da Lilini otpaci ja šlagu u facu. Ja sam tebi rekao, ti si kriva, ne ti Dino. Ti si pičketina obična, razumeš? Ti si kriva, ne Dino. Nije Dino krivi, ja to tako kažem. I onda reci tako. Jeste, da, ja pa sam kriva. Ja sam loš čovjek. Ja sam smeće, ja sam smrad. Pusti me, mi ću da pričam. Ja ću ti reći svaka čast. Ma da ne, ja ću ti da pričam. Ma dobro, pa jesi. Zabio ti šlag u facu, pičketino. Ja kad sam kriv, ma meni. Zabio ti šlag u facu, činjenica. Pa joj, da, s 10 metara meni zabijaju. Jebi ga, da Lili otpaci pričaju. Vidi, okej. A neki dan si govorila da su to moji otpaci. Ne, ja nikad nisam to rekao. Pa kako ti paše? Ja nikad to nisam rekao. Pa kako ti paše? Vidi, vidi ovako, ja tebe nisam uvrijedio, ja sam tebi rekao. Ovakve osobe ko ti iz ove kuće krivo. Istjeruju ljude, ma dobivaju zatvore, aha, diskvalifikacije i tako dalje. On je njemu bio prijatelj. Ti si mogla da se smuvaš ja s Krletom ili s nekim ko veze nema ja s Markom. Ja nisam znala da su pa oni živiš prijatelji u ovoj kući 3 mjeseca, znaš da su ma bili na Zadrugoviziji. Čekaj, čekaj, kako na Zadrugoviziji da su dobri, da su okej, da su se družili na početku. Nema veze, nebitno. Ti kad si napravila čekaj, šta si... Šta si ti meni rekla sinoć u krevetu? Šta si, kome si obraćala? Jesi obraćala meni ili Dinu? Kad je Dino otišao. Jesi rekla, šta ja radim, žao da mi je, Filipe, razgovaraj s njim. Pa da, danas ja odeš na radio, kažeš koga boli kurac. Ja ti kažem ovdje, ti si kriva. Umjesto da kažeš, da jesam. Pa jesam! Hvala ti što prilaziš prvi što ga mičeš. Ti kažeš kome se ti miješaš. Da, da ja jesam u nekim situacijama. I odron, i loš, i ološ, i pička. Pa ali si ti u ovoj monstru. Pa jesam. Monstru. Ali mi je i tako krivo, reci, jende. Kažeš da nije mi krivo, da, da, ali nije on kriv. Pa ja sam kako kriva. To je to, to sam ja rekao. Stefane, sam ja sam njoj rekao, nije tebi Dino aman kriv. Kriva si ti. Ti ćeš ga istjerat napolje. Ali ja sam rekao da sam ja kriva, Dino je slobodan, dečko možda bude s kim hoće. Dino je malo krivo što se nasladio i ovo je ono. Ali njegovo pravo, ti si kriva. Pa nije on s Dinom u vezi. Pa šta, pa ja pa šta sam ja tebi suprotno rekao? Ne znam, zato što sam ja... Da, zato što vidim kako se ponašaš. Ti meni, ja ti kažem, ti si kriva. Raj tako, umjesto da kažeš, da, pogriješila sam, pa u pravu sam. Pa nisi mi tako rekla iz kuhu. Pa nisi me slušao. Ti meni govoriš da meni na ja portu neko pušio tukli kurac ja u trenerci. Što lažeš? Slušaj, kao da bi meni napravila po... Ja da sam se kako tukla, ne lažeš? Šta ne lažeš? Ne, ne, prebaci lopta. Šta ne, kunem ti se u majku. Šta, dobro, zašto lažeš? Ne lažem ja. Koristiš se lažima. Stani, kad su se sad ovdje, ja sam rekla sama, ja meni sam kriva, nije Dino kriv. Meni govoriš ovakav, onakav, 20 puta stjela da budeš za mnom. Pa kakav sam? Kakav sam? A što se smiješ? Pa ti si meni ulazila u krevet, ne ja tebi. A što se smiješ? Pa smijem se da ti meni nije krivo. Smije, pa onda se postavi da ti je krivo. Pokaži. Ja sam sela ovdje.